Večeras učenici vaše škole imaju jedan lep nastup na jednom posebnom mestu koje Belocrkvanima mnogo znači. Muzički paviljon je uvek bio mesto okupljanja dobrih muzičara. Jeste, svakako. Hvala vam na ovom razgovoru i predstavit ćemo školu. Dovodimo soliste ovog puta, pošto je hor u nemogućnosti da se odazove zbog raspusta, ali kao što čujete, izuzetni glasovi i vokali. Imamo dve učenice koje su sad završile osmi razred i bit će još jedno predstavljanje bivših učenika, izuzetno talentovanih, od kojih smo prošle godine napravili ansambl mladih talenata Bele crkve. Tako da se staramo o ovoj deci, mladima, pomažemo im koliko je god je to moguće, kolega profesor Jokanović i ja, da bismo održali, da bismo ih usmeravali, da bismo im pomogli da određene neke muzičke prepreke koje imaju savladaju lakše i tako. Ne treba da brinemo za budućnost mladih muzičara. Ne, apsolutno. Uvek ima u svakoj generaciji najmanje po dva do tri učenika koji prosto iskoče sami. Ono što im je priroda dala, to je prosto nemoguće sakriti. Kada se prikaže tako jedno dete i čujete ga, prosto želite da pomognete koliko je god moguće, da ga usmeravate prema nekom muzičkom žanru gde posle oni sami sebe nalaze, onako reći, prepoznaju nekako sebe u nekom stilu. Sa nama je profesor Nenad Jokanović, koji je jedan od, pa hajde kažemo, glavni krivaca što se ovoliko Belocrkvana skupilo večeras u Gradskom parku. Zašto kažem glavni krivaca? Zato što je, kako smo čuli od direktora Šarbanovića, u stvari idejni tvorac ovog sjajnog benda mladih belocrkvanskih muzičara. Pa da, evo već druga godina, to je onako postao malo tradicija, da svake godine smo, što vi kažete, krivci koji zatvaraju karneval, mada znate kako kažu, najbolje ostaje za kraj, tako da, eto, mi smo iz tog razloga baš ovde večeras. Čuli smo i kako ste se skupili, sve to već znamo i koliko se vredno radi sve. Zanima me jedna stvar, ko je večeras zadužen za repertoar? Je li to zajednička saradnja ili su to tvoje odluke? Pa saradnja je uvek zajednička sa decom, zato što uglavnom gledamo da deca pevaju i da sviraju ono što najviše vole. Uglavnom su ovo neka muzika koja njima najbolje leže, ono što deca slušaju, za divno čudo neku dobru muziku. Tako da, eto, ono zajedničke ideje neke, dođemo eto do nekog, da kažemo, celokupnog programa, šta ćemo izvoditi. Sudeći po kvalitetu ovih mladih muzičara, za budućnost muzike u Beloj crkvi ne treba da brinemo? Da, nikako. Ima dosta dece koje se baš onako dobro prezentuju što se tiče nekog muzičkog života, kako umetničke, tako i malo ove strane, R&B, da kažemo, popa, roka, domaćeg i stranog, tako da trenutno kako stoje stvari, super. Thank you.
Danijela, je li ovo večeras ovde samo profesionalna podrška ili i porodična podrška? Pa ja bih rekla i jedno i drugo. Pošto smo u muzici i suprug i ja, ja ga podržavam svakako u svemu, tako da je ovo na neki način podrška. Još jedna stvar me interesuje. Čuli smo ovde večeras neke kvalitetne ženske vokale koji pripadaju nekim mladim naraštajima. Da li možda vidiš nekog od njih u gradskom horu u budućnosti? Ja bih jako voljela. Taj mlađi svet nam mnogo nedostaje, tako da bih jako voljela da i ove mlade dame budu članice gradskog hora. Nalazimo se u gradskom parku gde se završavaju karnevalske svečanosti i simbolično ćemo i najaviti početak turističke sezone, kako to i otvara naša najveća manifestacija Belocrkanski karneval, i najveći deo događaja tokom leta će se održati na ovom mestu, isto kao i prethodne 2017. godine. Po reakcijama Belocrkvana ljudi su oduševljeni što ste oživeli ovaj muzički paviljon, koji je nažalost čamio desetinama godina neiskorišćen. Naša ideja je bila, pod pokroviteljstvom svakako lokalne samouprave, da se broj događaja i dešavanja tokom leta upotpune, da se sadržaj poveća, pa smo gledali da to bude gradski park zato što se tu okupljaju prvenstveno naši najmlađi i svi oni koji traže da premoste ono vreme posle kupanja sa Belocrkanskih jezera do vreme izlaska negde oko 10-11 sati, pa smo zato i satnicu odredili takva da bude u periodu od nekih 8-9, to tako nekih 10-11, kada će biti dešavanja i tokom leta. Možemo li očekivati sličan program kao prošle godine? Može, i prošlogodišnje iskustvo će nam reći gde smo grešili da to ispravimo. Trudit ćemo se da program obogatimo. Znači, jednom rečju, bit će isto kao i prošle godine, najmanje isto kao i prošle godine, ali ćemo se truditi da podignemo i na nivo više. Onda ćemo se često viđati ovde u toku leta. Evo, ja vam zakazujem druženje svima nama da na ovom mestu se vidimo tokom celog leta, a nadam se i da će nam vreme i biti prijatelji i izaći u susret da to i ostvarimo, sve što smo planirali. Novice, hvala puno i mnogo uspeha ovog leta. Hvala i vama, i sve vas pozivam da dođete u Belu crkvu ne samo tokom leta, nego i tokom cijele kalendarske godine, ali naročito tokom leta kada smo i najprepoznatljivi. Kako vam se dopada ovaj koncert večeras? Dopada mi se, u Beloj crkvi deca baš vredno radi, veoma je lepo, i da pohvalimo i profesore koji rade sa njima, baš je lepo. Kako vam se dopada repertoar koji su izabrali za večeras? Sada je jako lepo, vidjet ćemo do kraja, ali verujem da će biti baš lep program. Neke popularne melodije koje svi znaju? Da, da. Pa, do sada je sve bilo poznato i za mlađe i za stariju publiku. Da li možemo da očekujemo, recimo, evo, da ćete kao Belocrkvanka i u toku leta dolaziti, kada bude leto u parku i kada bude svake večeri ovako nešto? Pa, uglavnom dolazimo pošto smo ovde i sa decom i bez dece i tako. I komšiluk dolazi svi. Evo, ovde imamo jedno dvostruko snimanje. Dok naš sugrađanin Miroslav snima, mi ćemo snimati njega. Kako ti se dopada ovaj koncert večeras? Mislim da vraća me u moje detinjstvo kada sam ja bio njihovih godina. Svira nekad harmoniku, po tim priredbama, i lepo je vidjeti, da kažemo, novu generaciju koja stiže, nove talente koji retko imaju prilike da, što kaže, vide, da ih neko vidi malo šire. Trenutno idem live, išao sam na Facebook i trenutno na YouTube-u. Želim da ovi naši sugrađani, pogotovo koji i mene prate, da vide ove talente, ove naše mlade Bele crkve. Bele crkve.